Poštovani gledalci, moj sagovornik u nastavku emisije je gospodin Zoran Živković, predsednik Nove stranke. Dobro jutro i dobrodošao u emisiju Uz jutarnju kafu. Dobar dan, Boga mi. Dobar dan. Kako ste, gospodine Živkoviću? Rekao sam malo pre kad sam ušao na isto pitanje, nikad bolje. Naravno, to je lako da kažete, nije tačno, ne košta mnogo. Pa loše, naravno, zato što živimo u državi u kojoj je laž vlast i vlast je laž, a slabo se vidi neki napredak da se ide ka nekim dobrim promenama i zato za svakog odgovornog političara odgovor na vaše pitanje mora da bude iskren, a to znači loše. Dobro. Gospodine Živković, evo ono što možemo da vidimo u medijima posljednjih dana jeste 18 godina od tih izbora gde se desio preokret. Vaše ime se svakako vezuje za taj 5. oktobar, pa možete li malo da evociramo te uspomene, da se prisetimo te energije koja je tada postojala, da li se sada osjeća slična energija ili smo posustali? Ne možemo da poredimo ta dva vremena. Prvo, Milošević je bio veći autokrata i veći diktator nego Vučić. Vučić pokušava da ga prestigne, ali još uvek ne uspeva u tome, tako da je tada stanje bilo još gore. Imali smo sankcije, bombardovanje, učešće u ratovima koji su naneli zlo i nama i nekima pored nas. Desetine hiljada žrtava u tih 90. godinama minimalno, ni to nije utvrđeno. Sada je situacija drugačija zato što je pre svega 21. vek, pa ne možete da imate tu kontrolu medijskog prostora zato što tad nije bilo, pre 20 godina nije bilo društvenih mreža, nije bilo interneta u toj fazi razvoja, sad to ne može, ali s druge strane je strašno da 20 godina kasnije mi imamo istu situaciju ili možda samo za nijansu bolju zato što je 21. vek, gde se opet sva ta sredstva komunikacije i sve te nove tehnologije koriste za očuvanje vlasti koju imamo. Imamo vlast koja laže svaki dan od predsednika države do verovatno posljednjeg činovnika u Crnoj Travi ili Odžacima negde. Svi vam kažu da vam je bolje, a vi znate da vam nije bolje, bar ne onaj deo koji zavisi od države. Ako se nekom desilo nešto dobro, verovatno ima neku sreću ili svoj lični poslovni ili nekakav drugi uspeh. Kažu vam da imate najveće plate i penzije u istoriji, što je laž par excellence. 90. godine su plate bile 3 puta veće nego sada. 90. Znači, to ne pre Hrista, nego 90. Kažu vam da je Kosovo naše, a onda vam kaže sutra predsednik države da je on izgubio zato što mi Srbi želimo poraze i želimo da plačemo. Znači, to već nije samo laž, to je jedna vrsta političkog i, bojim se, ne samo političkog ludila. I u celoj toj situaciji, kad se setim šta je bio 5. oktobar, pre svega izbori 24. septembra, jer mi smo pobedili Miloševića, građani Srbije su pobedili Miloševića na izborima, uz sve muke koje su tada postojale, uz krađu, uz zloupotrebu medija, isto kao i dan danas, ili možda gore još. A smo uspeli da pobedimo i to mi daje nadu da možemo da uradimo to ponovo. 5. oktobar su bili dodatni radovi. Da ubedimo Miloševića da prizna taj poraz, pošto je teo da krade ponovo kao godinama pre toga. I on je priznao, stao je pored jednog kamina koji nije bio podložen i rekao je da priznaje poraz. 6. ili 7. oktobar. Ali tu se videla snaga i rešenost građana da kaže, makar sutra u Beogradu 5. oktobra poginem, idem da se borim za svoj glas, za istinu, za budućnost ove države i moje dece. I to je potpuno zdrava stvar. Treba nam ponovo. Treba nam ponovo izbori na kojima će opozicija prvo pre izbora da se izbori za iole normalne izborne uslove, da nikako ne idemo na to da ćemo da bojkotujemo izbore ili bilo šta, pošto bojkot je za kukavice i lenjivce. Bojkotom se ništa nikada nije uradilo nigde. U istoriji sveta, istoriji Evrope, istoriji Srbije. Stranka u kojoj sam tada bio je bojkotovala izbore 1997. godine i kukali smo 2 godine, 3 godine zašto smo to uradili, da se ništa nije promenilo. A izgubili smo mogućnost da u parlamentu delujemo. Tako da tu nema nikakve sumnje, trebaju nam novi demokratski izbori, ako neko pruža otpor, istini, treba nam i novi 5. oktobar, ali sa potpunom zaštitom istorijskih vrednosti, umetničkih vrednosti, znači da se ne ponovi ništa što se desilo u parlamentu.
I treba nam 6. oktobar. Dobro. Treba nam 6. oktobar, ne samo kao dan u godini, nego kao simbol da se posao na izborima završi na adekvatan, zakonit, ali trajno upotrebljiv način. Da. Gospodin Čeković, evo sa tim u vezi da pokažemo i naslovnu stranu dnevnog lista danas. Tu ste nekako aktuelni bili i juče, a i danas. Kažete da među onima koji su upali u Skupštinu da se nalazi Vučićev kum, pokazuje to neku fotografiju. Jeste li vi sigurni da je to u pitanju, gospodin Nikola Petrović? Prvo, mi stariji političari, imam 58 godina za neki mesec, smo osuđeni na to da bilo kad se priča o prošlosti moraju da pozovu nas, pošto sad kad malo bolje razmislim, među osnivačima i članovima ova dva opoziciona bloka nema nikoga koga se ja sećam iz 5. oktobra. Sećamo se Mićunović, ja, tako neki ljudi koji smo se tada, ali ne drugi, to je normalno. Tu nemam ništa protiv. Ta izložba koja je Maja Pčelica Gojković počela da sprema da bi prikazala 5. oktobra kao rulju koja je palila nešto po Skupštini i da je to bio smisao 5. oktobra i da je to početak velike propasti Srbije, što naravno ništa od toga nije tačno. Ja sam se setio da imamo u prostorijama stranke 20 fotografija jednog našeg čuvenog fotoreportera Imre Saba. Njegovom ljubaznošću sam ih dobio i to je od 9. marta do 5. oktobra. Su neke scene u 20 fotografija i pre godinu, dve dana i kaže jedan član moj, vidite vi ko je na ovoj slici. Ja gledam, ne, neki ljudi. Ma kaže, to je ovaj Petrović Nikola, direktor Elektromreža Srbije, kum Aleksandra Vučića. Ja vidim da se dečko bavio 5. oktobarskim revolucionarnim aktivnostima. Dobro. Ja ništa protiv. E onda, sad pošto je Maja juče rekla da treba predsjednica parlamenta da treba da se otkrije ko je spaljivao slike i krao, potpuno se slažem. I pozvala je građane da ako imaju neki podatak o nečemu, neku sumnju, ja evo dajem jednu fotografiju, ne tvrdim ništa. Da li je on uzimao, nije, apsolutno to nije na meni, ali postoje nadležni organi koji to mogu da utvrde. Dakle, vi ste se odazvali pozivu Maja Gojković uredno kao... Znači, posle 5 minuta. Ona je rekla to na konferenciji, posle 5 minuta sam ja, znajući što će da kaže, već imao tu fotografiju i pokazao novinarima u holu Skupštine. Dobro, 2 godine je fotografija, znate ko je na fotografiji, tek sada ste je pokazali. Ne, ne, već sam je pokazivao na društvenim mrežama, ali ne u kontekstu koji je imao taj istorijski datum. Da. Pratim vas na Twitteru i tamo ste postavili jedan link i vašu izjavu koja kaže, tačnije vi ste rekli da DOS tadašnji nije palio parlament. I o tome se uvek, to je nekako pitanje koje se uvek postavlja tako oko 5. oktobra i odgovor se nema nikakvog razloga da bilo ko normalan pomisli tako nešto. Prvo, mi smo pobedili na tim izborima. Građani su pobedili i nama su dali mandate. To znači da mi ulazimo u objekat koji ima istorijsku vrednost, koji ima kulturnu vrednost, u kome ćemo mi da radimo kao pobednici na izborima. Zašto bismo spaljivali tako nešto? Zašto bi bilo ko imao takvu ambiciju? Mi smo imali dogovor kada se skupimo, kada se uđe u protest, ne u parlament. Nije bilo razloga da se ulazi u parlament, nego da se blokira centar Beograda i da tražimo od državnih organa, pre svega Miloševića, a i ostalih, da priznaju volju naroda. I to je bilo 100, 200, 300 hiljada ljudi, ne mogu da nisam ih brojao, ali ogroman broj ljudi. Lideri demokratske opozicije Srbije su govorili sa jedne bine priručne, neki razlaz koji se čuo i nije čuo. I onda je niko nije ulazio u parlament, naravno, i parlament je čuvala savezna policija. Tim ljudima sam ja ministar bio posle 20 dana, posle mesec dana. Tako da i sa te strane imam podatke šta se dešavalo. I onda je par helikoptera ili jedan helikopter, nemoj se setim, su bacili, oni kažu suzavac, ali daleko od suzavca, kasnije je utvrđeno da je to jedna vrsta bojnog otrova, gde su ljudi počeli da beže na svako na svoju stranu, naravno to je prirodna reakcija, to je prošlo, neki vetar je oduvao to za 5-6 minuta i onda su neki ljudi ušli u parlament, neopravdano. Dobro. Neopravdavam, nije to. Ja se sećam, mi smo se bili povukli u Skupštinu grada.
I onako se umijem od tog suzavca, pošto nisam mogao da gledam, i pogledam prema skupštini, vidi se dim iza. Trči na tamo i tamo vidim čoveka na drugom spratu koji baca televizor. En baca televizor, en baca na ljude dole, možda pogodi nekoga. Ja ga vidim sa 200 metara, trčim dalje, mašem mu da me vidi, on me vidi, mu kažem, si normalan. Šta to radiš? On baci televizor i kaže RTS. Dakle, nije RTS, Sony, to nije, nema veze televizor taj sa tim šta se emituje na... To njemu je to bila metafora za RTS. Onda sam ušao u samu zgradu, ja pošto je to već bio haos, policija je pobegla, da ne bi bila linčovana od nekih ljudi. I onda sam vidio da je tamo već, šta smo mogli mi u tom trenutku, isterali smo te ljude, stavili neke svoje straže na sve ulaze i jutros je gospođa Gojković u jednoj drugoj televiziji rekla da 7 dana nismo puštali policiju da uđe i da napravi uviđaj, a juče ona emitovala film na kome se vidi datum 7. oktober. Dobro, pa sad... To znači nije 7 dana, nego... manje od, to je 7. verovatno ujutru, to je manje od 2 dana. Dobro. I moguće da i pre toga bi uviđaj, ali snimak postoji još već od 7. Tako da, naravno da je odmah pokrenuta akcija da se nešto od toga što je pokradeno vrati, vraćeno je, kako sećam, nađeno, pa onda vraćeno 10 slika, 20 tih stolica pokrenula. Ona fotelja čuvena. Puno tih takvih fotelja. Bilo ih je i na Buvljaku posle, pa smo tako mi, ova policija nalazila gde je. I to naravno ne postoji nikakvo opravdanje za to, ali to nikakve veze nema sa našom organizacijom. Mi smo hteli da to prođe mirno. Mi smo hteli da to prođe mirno i 24. na izborima. A Milošević i njegovi su napravili haos i to opet nije opravdanje ni za koga ko je bacio čačkalicu na pod hola Savezne skupštine, a kamoli da je radio nešto dobro. Dobro, moguće da niste očekivali da će doći do nemira. Jeste li imali možda pretpostavku i šta u tom slučaju? Miran protest je ideja bila blokada institucija. I zato nas je bilo mnogo. Da ne morate da jurite kod Iverzanti levo-desno, nego da nas bude 200.000, ali da blokiramo da ne može predsjednik države da izađe iz predsjednik Srbije iz svog kabineta na Andrićevom vencu i apsolutno nije bila ideja da se... Bili smo spremni da se branimo. Dobro, jer ste očekivali napad. Naravno, ali da napadamo to apsolutno mi protiv... Bez obzira koliko ljudi je bilo, on je imao dovoljno policajaca i vojnika koji su ga izdali tog dana, opravdano. Stali su na stranu građana. Ja sam išao da spašavam u Majke Jevrosime policajce koji su bili opkoljeni od građana. Naravno da su oni mogli da se brane, da pucaju, ali naravno su i oni ljudi koji su bili svesni situacije i samog tog događaja i samo su zamolili da dođe neko da ih pusti da rade svoj posao, da se bave javnim redom i mirom, a ne da neće oni stati na njegovu stranu, Miloševićevu stranu. Jasno. Slavimo 18 godina demokratije u Srbiji. Imamo li razlog za slavlje? Što reče jedan, 18 godina poraslo i osamostalilo se, ali nemamo razloga za zadovoljstvo. Možemo da budemo građani Srbije koji su učestvovali i na izborima 24. septembra i 5. oktobra na protestu i mi političari koji smo preživjeli to i ovo vreme iza toga, i politički i fizički, da kažemo da budemo ponosni na te datume. Da li sam zadovoljan stanjem demokratije danas u Srbiji? Apsolutno ne. Od te skupštine je napravljen cirkus. Znači, apsolutni cirkus. Imate, to nema nigde na svetu, da poslanici vladajuće koalicije napišu 600-700 hiljadu amandmana na zakon koji predlaže njihova vlada. To rade samo da mi ne bi mogli da govorimo. To je razlog više da budem siguran da treba da ostanemo u parlamentu. Jer ako izađemo, kao što neki predlažu, zato što im je dosadno, zato što su lenji, zato što imaju interesantniji neki događaj, onda će oni to da rade mnogo, to što rade. Radit će još lakše i neće biti ni mesta ni za jednu rečenicu našu da se čuje, a govor, priča o legitimitetu, da i mi dajemo time što smo sa njima, to je potpuno besmislena stvar. Znači, legitimitet njima u parlamentu je dalo 2 ili skoro 2 miliona ljudi koji su glasali za njih. I oni koji ne žele da glasaju za njih, koji ih preziru, ali sede kod kuće i ne glasaju ni za koga. Oni su im posredno dali taj legitimitet.
Znači, nema, ništa se neće promeniti ako mi izađemo iz parlamenta. I drugo, ostaće tamo neki koji se predstavljaju kao opozicija, koji glume opoziciju, i Vučić će da kaže, pa nije tačno, tu sedi opozicija, evo ga, Šešelj je opozicija, Muftija je opozicija, ovi što su pored njega još, zna narodu, zna na koga mislim. Ja mislim, naprotiv, da nas 50-ak pravih opozicionara, bar po izbornim rezultatima, treba svaki dan da budemo u parlamentu, a ne da u klupama bude nas petoro, šestoro redovno, a ostali ne znam gde su, i da svaki dan, na način koji je primeren parlamentu, se borimo za prava i onih građana koji su glasali za nas, i oni koji misle kao mi, a nisu glasali, a i da se borimo i za budućnost onih koji su pogrešno glasali za aktualnu vlast. Nekad se u parlamentu upotrebe i teške reči. I ja sam poznat po tome. I pre neki dan sam dobio opomenu zato što sam predsedavajućem rekao neke reči, da ne ponavljam koje. I to je naravno bilo u afektu, jer to prevršilo dara meru šta je on dopustio drugima da pričaju o meni i o drugim kolegama i koleginicama u parlamentu. Ali se ovog puta izvinjavam svima koji su se našli povređeni time što sam ja rekao. Evo, obećavam da više nikad neću, nikada više neću da upotrebim takav ružan izraz. Jer su mi se žalili i ljudi iz Udruženja za zaštitu životinja, rekli su da je to uvreda i za njih. I iz više razloga ja obećavam građanima Srbije da od mene više nikada neće čuti ružnu reč u parlamentu. Jer mislim da i te ružne reči koje izgovaram su male, nežne i predobre za ono što tamo radi vlast. Ali ću se boriti svaku dan. Gospodine Živković, čekala sam da čujem kraj rečenice i evo dočekala sam, pretpostavila sam da će biti nešto u tom stilu. Je li moguće da čovjek ne može da se iskontroliše u takvim situacijama, da to je to u afektu izgovorite? Jeste vi opsovali nekada? Kako nisu? Zašto? Pa došlo mi. To nije opravdanje. Ali šta da se radi? To nije opravdanje, ali to se dešava. I znači, svaka laž koja se izriče sa pozicije vlasti zaslužuje nešto mnogo gore nego što je uvreda i zbog koje nisam ponosan, da bude jasno. Ali nekad nemate među ovim, da kažem, normalnim rečima pravi izraz koji bi mogao da upotrebi. Nekad, naravno, dođete do te pozicije afekta. I ja nisam ponosan na to, ali ću sada, rekao sam već, da ne ponavljam. Dobro. Htela sam da, rekla sam tačnije malo čas šta da se radi, živi smo ljudi, pa se nekada, eto, i omakne, ali nisam to slučajno rekla. Knjaževac večeras u 18 časova, šta se dešava? Ide malo popričamo o čitavom. Evo, Knjaževac ima da kažemo da možda kasnimo 15 minuta, tako da neka budu strpljivi, pošto ima nekih drugih stvari koje su iskrsle. Mi smo napravili pri osnivanju stranke jedan manifest koji je sadržao naš pogled na sve što je važno u Srbiji, šta ne valja i na koji način to što ne valja treba da se popravi i da se reši. Nakon toga je napravljen veliki broj programa za svaku oblast koja je važna za Srbiju. Neki još uvek nisu finalni zato što su teške teme. Možemo lako da napravimo neki demagoški program, ali mi pravimo programe koji mogu sutra da postanu zakoni i uputstva za upotrebu, da se primene odmah. To je znači bilo pre 5 godina, mislili smo pre mesec dana, VD predsjednika saveta stranke Aris Movsesijan, jedna ličnost neobična, zubar, filmski reditelj, piše neke knjige, tako da je i Jermenin, što je retko u Srbiji. Dobro je da Srbija ima tu zastupljenost puno naroda. On je preuzeo na sebe da iz tih svih materijala koje imamo napravimo jednu skraćenu verziju, digest verziju, koju ćemo da ponudimo građanima kao uputstvo šta mi mislimo i da traže onda po našim programima šire ako ih to nešto interesuje. To je urađeno na predlog njegov i saveta stranke, predsjedništvo je to usvojilo i mi smo počeli da idemo po Srbiji. Bili smo prvo u Pančevu, bili smo u Beogradu neko veče, u centrali, bit ćemo po rubnim beogradskim opštinama, večera smo u Knjaževcu, sutra smo u Nišu, u kafeu Nest, jer to možemo da dobijemo za svoje aktivnosti. Sljedeće nedelje ćemo biti po Vojvodini
i to će biti naša stalna aktivnost, gde ćemo da predstavimo te naše tačke još jednom i da čujemo šta građani, članovi stranke, članovi drugih stranaka koji dolaze, šta mediji misle o tome, pa možda i da popravimo nešto, možda da dopunimo sa nečim i da to bude naš put do izbora. Da svakog dana ukazujemo na kriminalne laži postojećeg režima Aleksandra Vučića, ali i da nudimo rešenja za sve ono što ne valja. Da, pričali smo vi i ja pred beogradske izbore o tome da li opozicija treba da se ujedini ili ne treba. Bilo je tada nekog ujedinjenja. Sada se zvanično je osnovan zapravo Savez za Srbiju. Sa druge strane imamo građanski blok 381. Gospodine Živkoviću, vi kao neko ko je opozicionar, niste ni u jednom savezu, ni u ovom građanskom bloku. Zašto? Pa ima više razloga. Prvi razlog je to što nas kao stranku niko nije pozvao tamo. Bili su sa nekih strana neki pokušaj da se nekim vanrednom promenom rukovodstva nove stranke stvore uslovi da ona promeni svoj profil, pa da onda bude prihvatljivija nekima koji žele da naprave nešto. Dobro, znači lično vi nekome niste odgovarali, ako se ne... Pa, recimo. Dobro. I to je, naravno, to je pokušaj legitiman, to postoji. Mi smo inače jedna stranka u Srbiji koja u svom statutu ima opciju da, znači mogućnost da se prave frakcije u stranci, legalne frakcije u stranci, a ne oni što gunđaju po kularima, nego legalne frakcije, formira se frakcija i postoje uslovi za to, naravno. To se nije desilo i legalno je pokušao da se promeni i predsednik stranke, to je potpuno normalno. Ja sam, šalim se, učestvovao u smeni Mićunovića u Demokratskoj stranci pre 25 godina, tako da to je potpuno normalna stvar i ostao sa njim u dobrim odnosima. Danas, jedan dan nismo bili u svađi. Međutim, to se nije desilo. Stranka je u aprilu, kad je bila konferencija, potvrdila naša programska načela i to šta treba da radimo dalje. Mislim da nema potrebe da ubeđujem ni vas, ni vaše gledalce, ni građane Srbije da je nova stranka etalon borbe protiv režima Aleksandra Vučića, odnosno borbe za normalnu, zdravu, demokratsku, evropsku Srbiju, a uslov za to je smena vlasti koju predstavlja Vučić. Protiv njega ništa lično, ja sam već preporučio njemu šta treba da uradi za sebe da bi se smirio, ali pošto on sebi stavlja u ulogu nekoga ko sve zna, ko se bavi svime i svačim i odgovoran je za sve, onda ćemo tako i mi da se odnosimo prema njemu. Nas niko nije pozvao ni u jedan ni u drugi savez i mi to poštujemo. Očigledno da jednom i drugom savezu koalicije, kako se to već zove, ne odgovara neko ko je dokazan i nepomirljivi protivnik svega što je loše za Srbiju. Mi nema potrebe da peremo iz biografije niko iz nove stranke, pa ni ja, o tome da smo nekad bili negde sa Vučićem, da smo ga molili da nas podrži za, ne znam, neku funkciju međunarodnu, da nam se nekad dopadao Beograd na vodi, pa nam se danas ne sviđa, da smo bili ministri u njegovoj vladi, pa smo kao shvatili, pa otišli i tako nešto. Nikada. Nikada, ne zato što ponovno ništa lično prema njemu, njemu trebaju drugi specijalisti, ne političari da mu pomognu, ali politika koju on vodi je pogubna i to mora da se promeni. Mi smo spremni da sarađujemo sa svim opozicionim strankama u borbi za izborne uslove. I tu ideologija stranaka nije važna. Sa svima koji su prava opozicija. Sa svima koji su u ova dva saveza. I sa onima koji nisu. A da nisu pritajena Vučićeva opozicija. I znamo svi ko je gde i ko je šta. Oko izbornih uslova sa svima, jer to je, da kažem, opšte dobro. To je pred svega dobro za građane. I to je jedan mehanizam koji ne sme da bude pod sumnjom. Ali na koalicijnim listama, s kim ćemo mi biti u koaliciji, da li ćemo ići sami na izbore, što je malo verovatno, ili ćemo ići u neku koaliciju, to mora da zavisi što se tiče nove stranke od programskih ciljeva te koalicije i programa stranaka koji ih čine. Ne možemo da budemo, nije normalno, ja poštujem svačiji stav. Dobro. Neko kaže, neko misli da je Evropska unija najveće zlo za Srbiju. Ok, možda budeš u svoje zabludi, to je tvoje ljudsko pravo, ali ja ne mogu da budem u koaliciji sa tobom. Pa kao mi nećemo da pričamo o tome građanima, to nije tema, ne odlučuje se sutra. Pa da li na
na tribini ćete pitati građani ili ćete pitati novinar da li ste vi za ulazak u Evropsku uniju. I stoji bodaz desetorica i jedan kaže jesam, drugi nisam, treći možda i onda će narod da glasa za tu ekipu. Ne. Dobro, vidjet ćemo. Imamo primer nespojivog. Dobro. To je primer koalicije, dosta je bilo i Dveri. Dobro. Koji su katastrofalno prošli na izborima. A njihova parola je bila da ovi odu, misleći na Vučića, i da se ovi ne vrate nikad. Misleći, predsjednik Dveri je vratno mislio na sve one sa kojima je danas u savezu, pošto su oni bili bivši, i da se oni ne vrate na vlast. Ta demagogija, taj pokušaj da pobedite Vučića u demagogiji, da budete veći nacionalista, patriota od njega, da lažete bolje od njega, nemoguće. Nemoj to da radimo. Ajde da radimo stvari koje su dobre za građane, koje su proverljive jedan kroz jedan, da li su dobre ili loše. Ja, Nova stranka je demokratska stranka po načinu odlučivanja. Moje mišljenje je važno, ali važno je mišljenje drugih članova stranke i mi ćemo 13. oktobra u Šapcu imati konferenciju redovnu šestomesečnu na kojoj ćemo doneti i formalne odluke u tom delu. Da, htjela sam da vas pitam, jeste li gledali prijenos glavnog odbora Srpske napredne stranke? Pošto vidim da ste osudili, komentarisali. Ne, naravno, sve, jer to je dosadno, ali prvo to je... Pa kažu da je bilo baš zanimljivo. To je prvo kršenje zakona. Dobro. To je kršenje zakona o političkim strankama i o političkim kampanjama, o izborima, jer ne sme da se reklamira nijedna stranka van vremena kad je kampanja. Direktan prenos glavnog odbora, organa neke stranke, je reklama. To je protivno zakonu. Dobro, ako oni plate reklamu, je to u redu, ne postoji. Ne može, kad nema izbora, nema reklamiranja. Ja imam predlog zakona gde se ne dozvoljava nikad su izbori. Reklame klasične. Nego napravite duel emisiju, pa da se vidi ko šta nudi, ko šta priča. A ne da se prave reklame koje su estetski, politički i moralno užasne. I one se troše se naše pare. Naravno da sigurno vlasnik vaše televizije neće bude zadovoljan time, pošto će da to znači da televizije gube neki deo prihoda, ali ove izbori su inače na godinu dve dana, pa možete i bez toga, nisu svaki dan. I to je način da se mi upozna. Znači, tu je prekršen zakon. Vučić, naravno, kao predsjednik stranke. Znači, treba se podnese krivična prijava, nadležni organ. Drugo je, on je rekao da mu je neko nudio, da se neko hvalio da će da mu donese neke pare, da mu da pare da bi postao ministar odbrane. To je rekao u direktnom prenosu. To znači, on nije prijavio ko je taj. Čime je i tad prekršio zakon, jer je njegova obaveza kao državnog funkcionera ili službenika, da prijavi kršenje zakona. A nuđenje mita je kršenje zakona. I to je morao da kaže taj da vidimo da je uhapšten. I to se nije isto desilo. A onda je rekao, ako vam se tako neko pojavi, terete ga u majčinu. Sad, ja kad kažem nekome nešto, onda je to uvreda, a on kad govori takve reči, to je okej, a to je manje važno. Važnije je nastavak te rečenice. Jer meni niko nikad nije doneo nikakve pare. To znači problem je u tome nešto što ovi traže pare za Vučića, nego što mu nisu dali. Pa možda su dali nekom njegovom rođaku, kumu ili tako nekome, nekom sekretaru, neko, otko znam. Ali vi ste iz usta predsjednika države, to je u 10 minuta kako sam ja zakačio taj govor, on je sebe optužio za 3 krivična dela. I čuti se posle toga. To je strašno. Onda je optužio građane Srbije da smo mi krivi zato što je propala njegova politika. Ne znam na koju politiku prema Kosovu misli. Da li na politiku iz 90. godina, kad je pretio zajedno sa drugima da će da protera sve Albance preko prokletija, pa mu to nije uspjelo, ili politiku da će da pobije 100 muslimana za 1 Srbina, i to mu nije uspjelo, hvala Bogu, ili politika sad da će on, da on vodi sa 5-0, ne znamo u kojoj to utakmici političkoj, a da onda izgubimo sa 101:5, zato što, eto, ni šaku zemlje ne možemo da uzmemo. Oto da jedan kunjavi
malokrvni govor na trgu u Prištini, gde nije rekao ništa. Osim što je rekao ja sam genije, šta god da bude dobro, ja sam zaslužan, šta god da bude loše, vi ste krivi. To je otprilike politika Aleksandra Vučića. I naravno, on ima svoje repetitore koji to trtljaju svuda okolo. Imaju analitičare koji su isti, jedna je ekipa već podbulih, onako već se ugojili, mrzi ih da se češljaju, ne znam da se kupaju, ali tako izgledaju, ne znam. Ja idu od Pinka preko Happy-a do ne znam gde, verovatno ih prevoze nekim adekvatnim transportom, ne znam šta je adekvatan transport za njih, pošto u 7 su na jednoj televiziji, u 8 na drugoj, u 9 na trećoj, a posle podne daju izjave za novine, koje ih hvale šta god onda kaže. Te on je fascinirao Trumpa, nije ga vidio u životu. Te mi smo dobili novi značaj, mi smo se pomirili sa Hrvatskom, beše ono nošenje cveća ovoj Kolindi, samo što nije klekao da je zaprosio. Pa smo onda imali carinski rat posle toga sa tom istom Hrvatskom. Ne učestvuje na izborima u Bosni i Hercegovini i Republici Srpskoj, ali će biti 2 dana pred izbore, ili možda dan, u izbornoj čutnji u Banja Luci kod jednog od kandidata. Znači, to su sve stvari koje su apsolutno napravljene u Beogradu metro. Već su podeljene karte pre godinu dana, a pre neki dan je osnovano javno komunalno preduzeće Beogradski metro. Pa lepo. Tako ja pozivam sledeći put kad bude 5. oktobar, znači sutra, prek sutra, da dođemo da ga obeležimo, sedite u metro i dođite do centra grada. Pa nemojte, molim vas, neće niko doći. Ne, znaju ljudi da se šalim. Dobar, možda nekad neke stvari treba i objasniti. A o potencijalno izdaji se govorilo na glavnom odboru Srpske napredne stranke, da se gospodin Vučić zapravo boji da su ga mnogi izdali ili da će ga izdati. Ima li možda... Pa mislim da je njegov strah osnovan. To se desilo Miloševiću. Dobro. Koji je imao više ljudi koji su bili zaljubljeni u njega, njegovu politiku, njegovu ženu i njenu politiku. Pa su 24. septembra i 5. oktobra 2000. godine se pomerili. Pametno se pomerili. Danas Vučić u policiji, vojsci, u službama, ovim tajnim, u državnoj upravi, u lokalnim samoupravama, u organima lokalnih samouprava ima 3 puta manje svojih ljudi koji su potpuno za tu politiku i za njega nego što ima Milošević. Zato što je i njih slagao. On njih laže, kaže da ima 400.000 članova. I tih 400.000 imaju verovatno još porodicu, znači kad bude 400.000 porodica, 300.000 porodica, možda su supružnici u nekoj, 300.000 porodica, od tih 300.000 jedno 5.000 je osetilo korist, pre svega kroz korupciju i kriminal. Za ovih 5-6 godina su napredovali, neki su se zaposlili, nisu znali da pređu ulicu. Mnogi su diplomirali i doktorirali, to najbolje ide, to je štancovanje. Sad je donet zakon pre neki dan u parlamentu da se priznaju sve falš diplome. Sve. Znači, nema veze. Koja god, to znači nije to urađeno zbog nekih ljudi iz provincije, nego urađeno zbog ministra unutrašnjih poslova, ministra financija, bivšeg predsjednika, masetnih. I sad i ti ljudi koji su tamo, koji jadni, mandeju ih po onim autobusima od mitinga do mitinga gde je Vučić, daju im bajate sendviče ili nekad dobiju, kažu im neki svež, oni čekaju, kad ću ja? Kad će moje dete da doktorira, diplomira, dobije posao? Nema mogućnosti. Znači, to čak, ja se šalim, bilo bi dobro da postoji neki tiranin koji kaže svi koji su uz mene će živjeti dobro. Pa se svi učlanimo kod njega i svi živimo dobro. Nemoguće. To su laži za malu decu. Prema tome, naravno da postoje ljudi koji su u neposrednoj njegovom okruženju, koji su ga već izdali, koji dostavljaju podatke tamo gdje treba, pa i opoziciji. Pa mi nešto otkrijemo sami, nešto dobijemo od ljudi koji su tu i proverimo, naravno. Nisu to naši ljudi. Neće ti ljudi preći u novu stranku kad se promeni vlast. Pa zašto onda to radi? Zato što su ljudi. Dobro. Zato što su ljudi. Zato kažu, ej, pogrešio sam, ušao sam u ovo blato. Zašto ne izađu iz blata? Imaju tu. Sad vidim, pa neki ne smeju. Jer im je zaprećeno, a neki misle da na ovaj način mogu da pomognu. Dobro. Tako da, naravno, to ih ne opravdava za onaj prvi korak.
Nema opravdanja. I za moje greške. Svako ko se bavi politikom je pravio greške i treba da ih snosi na adekvatan način. Ako su to krivična dela, u zatvor. Ako su to etičke, moralne greške, kaznit ćete ne samo Bog ko u to veruje, nego ćete kazniti tvoje okruženje. Ako je ono moralno na nivou da može da ti sudi, a trebalo bi da biraš svoje društvo da bude takvo, ili politički na izborima, to je najlakše da te narod kazni na taj način. Ali i nema bezgrešnih političara. Ali pitanje je da ste vi napravili neki previd, pa je zbog toga neko ko je trebao da zaglavi zatvor od radikala, SPS-ovaca, Julovaca, posle tih demokratskih promjena, naravno to nije posao političara, ali da se ukaže na to, nije posao političara da istraže i da sude, ali to su greške jer nismo pritisli službe da rade to bolje, a druga stvar je da ste krivi za smrt desetine hiljada ljudi, za težak život tih ljudi, za eroziju i infrastrukture i morale i bilo čega, i danas nastavljate da lažete te ljude koji su vam dali poverenje da ih vodite dalje. Da, pomenuli ste u vašem obraćanju i pogibiju radnika na Žeželjevom mostu koji je zvanično otvorena, onda nešto kasnije se dogodilo i to. Da li sad ovako da postavimo stvari realno, da li za svaki nesrećan slučaj treba da krivimo upravo jednog čoveka? Da li je za sve kriv Aleksandar Vučić? Prvo, on je za sve kriv zato što se on hvali da je za sve zaslužen. On kaže, ja sam otvorio fabriku tu, ne ja. On kaže ovo, on kaže ovo. Čuo sam ovo jutro s jedno interesantno tumačenje kako on počinje svoj dan rečenice. Ja ću vam sada reći. Tako se Hrist u Bibliji obraća svojim apostolima i svojim vernicima. On je provežbao i taj deo. Ja ću vam sada reći. Upamtite to. Dobro. Da li je on direktno kriv? Nije. Ali on kaže da je zaslužen za sve, onda si i kriv ako se nešto loše desi. Ja sam, moje vreme je otvoreno pun đavo, i godinu dana kojeg sam bio premijer, obilaznica Niša, obilaznica nekih drugih gradova po Srbiji, i ovo čega se sećam, zato što je to jedni put da sam ja otvorio nešto, znači Niški aerodrom je obnovljen tada, bila je deonica Beograd, kako se zove, Beška. Autoput je napravljen sa dve trake kao što treba. I onda, ajde ja da otvorim to. Ajde. I neka kampanja bila, ajde. Ja sam rekao, zašto ljudi? I ubedili su mi da kao dobro je. Tamo će da me sačeka premijer Vojvodine i tako to ima. Lepo je. I onda sam ja poslao. U toku noći, pre dana kad treba da dođem tamo da sečem, ljude iz mog kabineta da prođu celu deonicu i da vide da li je sve završeno, da li je svaki znak postavljen, da li su mašine koje su radile pomerene, da li je ona horizontalna signalizacija urađena, da ne ispane da sam otvorio nešto, da me neko iz najboljih namera pozvao da učestvuje u nekom slavlju, da ispane sutra da je taj put zatvoren. Znači, samo na takav način. Žeželjev most je bio zbrda zdola otvoren, znači tri meseca su rekli da je završen, a da se čeka da dođe Han iz Brisela pa da zajedno otvore. Tri meseca je završen. Onda na otvaranje ne pozovu čoveka koji je bio glavni inženjer za rekonstrukciju mosta i projektant. Onda otvore to uz velike fanfare i to veče ne može da prođete tamo. Samo automobili mogu, ne mogu pešačici, ne mogu biciklisti. To je laž. To je laž. Kao što je otvarao u Nišu neke fabrike koje nisu uopšte počele da rade. Ide sad, sutra, preksutra, za danas, sutra, ne znam, Vučić u Niš da otvori opet nešto što će da počne da radi tamo na proleće tek. Kaže, tu će biti zaposleno 6.000 radnika. A počinje da radi 100, pa kao za 5 godina će biti. Aha, ako ne odu u međuvremenu. Prema tome, ako se neko postavi kao neko ko je odgovoran za sve, ko je zaslužen za sve, onda mora da trpi i taj drugi deo i da je kriv za nešto što nije dobro. Dobro, tu uključujete i pogibiju radnika u Beogradu na vodi. Ako je kriv za sve? Ako je zaslužen za sve, onda je kriv
sve. Naravno da ne treba se igrati sa sudbinom tih ljudi, sa emocijama njihovih porodica, ali ja samo pitam da li neko može, pitao sam da li može da spavaš mirno kad si otvorio nešto za šta si rekao da je apsolutno gotovo i funkcionalno, a onda tamo padne radnik koji radi neke poslove koji su suštinski, koji nisu skidanje paučine, nego čovjek je radio na vodovodnim instalacijama, na tako nečemu, pa kako je završen most ako to nije završeno? To je neka veza vodovodna, verovatno, sa jedne na drugu stranu. Znači, to su stvari koje... Ljudi, naravno, ginu svuda u svetu, ali je strašno da onda kažete pa ginu i prači prozor u Americi na 10 sekundi. I da ostanete predsjednik države. Da li možda zamisliš? Dobro, ali izvinio se, rekao da je pogrešio. Ne, kako možda da pomisliš u jednom trenutku da može da se desi tako nešto? Da negde ljudi ginu od atomske bombe na 10 sekundi, a kamoli perači prozor? To nije normalno. I kako može zdrav čovek da to prihvati kao istinu? I još da iskoristi kao dokaz toga da naših 20-ak, 30-ak koji poginu nije ništa. To je problem. On je rekao, evo, Amerikanci ginu na hiljade, a vi, šta, ni 30 nećete poginete. To nije tako rekao. To, tako li, u nekim drugim situacijama su bili i baš takvi argumenti i mislim da je moja obaveza kao čovjeka koji je opozicioni poslanik i predsjednik jedne stranke da ukazuje svaki dan i na takve bezobrazluke i bizarnosti. Novi zakon o penzionerima, da ga tako nazovemo, možemo li to da prokomentarišemo, obzirom na to da je juče bila onako prilično žestoka rasprava, bar koliko se ne ostala. Pa zakon očigledno ne valja zato što su poslanici vlasti podneli preko 500 amandmana. To je znak da nešto nije u redu. Pa naravno, zašto podnose amandmane ako misle nešto dobro? Dobro. Znači, to je jedan. Suštinski ne valja iz razloga koje je izdao Fiskalni savet i ljudi iz Fiskalnog saveta su posle provučeni kroz torturu. Da su oni nešto nisu shvatili, onda su im neki šoferi, keramičari, ne znam ko, i finansisti, što ne postoji u srpskom jeziku, rekao je ministar da pogledam u rečnik Matice srpske šta znači finansista, da kaže ministre nema tog izraza ni u rečniku Matice srpske. Pogledao sam. Koji kažu da ovi profesori i doktori nauka i spiskog stavlja nemaju pojma. Šta je poenta? Poenta je da su penzije otete, da je objašnjenje bilo da će država da ode u bankrot ako se to ne desi, što nije tačno. Ova država je bankrotirala dva puta, 1993. i 1999. Bila je u teškoj ekonomskoj situaciji, nije pametno vođena ekonomija ni tada, ali u odnosu na sad to je Disneyland. I to je naravno trebao reagovati na to. Penzije neće biti veće nego ikad u istoriji, bit će manje, bez obzira što će biti povećane, realno će biti manje, ali s druge strane se gubi izmenama zakona stabilnost penzionog fonda, odnosno, ne stabilnost penzionog fonda, nego stabilnost imovine penzionera. Penzija nije dobra volja ovog ili onog političara vlasti, predsjednika ili ne znam čega. To je stečeno pravo. To je praktično kao nekretnina. Vi morate da znate koliko vam je penzija. Postoji formula kako se obračunava kad dobijete rešenje i to rešenje proučite kroz zakon koji definiše tu formulu do detalja, vi tačno znate kako će vam se kreće penzija, pa možda planirate nešto sa tim. To nije pitanje kao plata. Plata je da li radite, da li je firma u redu, platu možda ne primite. Dobro. Ako firma propadne, vi ste... Tu niko ne može da vam pomoći, ali penzije je zagarantovano pravo. E sad se menja tako da vlada može, kad je padne na pamet, da podiže i da smanjuje penzije, da menja međusobne odnose penzija, jer nisu svi ušli sa istom penzijom. I ne može da se to menja. Vi možete onima koji imaju minimalne penzije da date neke dodatke, da li novčane, da li da ih šaljete besplatno u banju, da ih oslobodite plaćanja komunalnih usluga, tako. Ali ne možete da menjate odnos njegove penzije i prve sledeće ili najveće. To se sad menja u ovom zakonu. Zašto? Zato da bi Vučić mogao se slika pred bilo koje izbore i da kaže sad ću ja da vam podignem penzije. Ali glasite za mene. To ne postoji nigde u Evropi. Oni su se pozivali na neke države, nemaju pojma, to ne postoji tamo. To postoji samo u autokratskim državama. I Fiskalni savjet je naveo to, Centralna Afrika, Bliski istok, pa se onda naljutili neki iz SNS-a, kažu to su naši prijatelji.
To su vjerojatno naši vekovni prijatelji, kao što su ovi iz Emirata naši vekovni prijatelji, koji se bave poljoprivredom tamo po pesku, pa zato njima treba da damo upola cene PKB, a to su isto prijatelji koji su priznali Kosovo prvi. I nisu ga poništili. Nisu poništili to svoje priznanje. E, oni su prijatelji zato što su tu neke debele pare u pitanju i pranje para i otimanje narodnih para. I to su prijatelji vrha SNS-a, a to nisu prijatelji države Srbije. Gospodine Živkoviću, evo za kraj da završimo nekako pozitivno, da podsjetimo sve one koji žive u Knjaževcu i okolini, dakle večeras u 6.15. U 6.15 smo u Knjaževcu, sutra u 5, ako se ne varam, ali ima to sve na netu, u Nišu. I pozivam vas da obeležimo zajedno 5. oktobar. Neki zakazuju neke skupove, to su ljudi koje ja nisam viđao 5. oktobra baš na ulici, tako da ja neću ići tamo. Ono što radim ja i ono što radi moje porodice i moji prijatelji i stranke, mi odemo od tog dana negde oko 10 sati na grob Zorana Đinđića, jer je on najzaslužniji za kreiranje tog događaja i za sam taj događaj, za egzekuciju tog događaja, i mislim da je to pravo mesto gde treba da se setimo i da se tu setimo šta svako od nas treba da uradi da bi ideje 5. oktobra i ideje Zorana Đinđića ostale žive i primenjive u normalnoj, zdravoj Srbiji bez Aleksandra Vučića i ovih drugih za koje više neću da koristim one izraze kao što sam obećao. Gospodine Živkoviću, hvala mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vama. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Ja vas pozivam da i u ponedeljak budete uz nas sa početkom u 10 časova kao i svakog radnog dana. Želim vam da ugodno provedete i današnji dan, a i predstojeći vikend. Doviđenje, prijatno.